Čekaj. Gde si pošla? Gde ćeš? Ili si mužjak, jesi? Čekaj, to je česma. To je, valjda, ljošanac. Tu je jedan pas, štene, tako 4 meseca možda. I dole, malo niže, nekih 200 metara. Joj, dao! Opad! Ja, česma. Ovo je petak. Sveti petak. Sveti dan. Petak od 24 časa. Eto, to je sveto u ovom naraštaju. Hajde, Miso, hajde idemo. A nije sveto. I kad je sveto to što nije sveto, onda se u tom naraštaju odbacuju životinje, odbacuju ljudi, uništavaju životinje, uništava priroda, uništavaju ljudi. Sve dobro se uništava. Služi se zlu, služi se učenju 24 sata, petak, rituali i to je sveto. Boga odbaciše i okrenuše se da se klanjaju laži. Ali tog malog tamo na 200 metara ne mogu da im nikako sad uzem jer on ne želi da se, možda i mužjak, možda i ženka, mislim da je mužjak, ne može da se uhvati jer preplašenje i želi sa ljudima da ostvaruje bliski i susret i kad me i kontakt i kad me je video, zbrisao je dole u neki kanal, a ja ne mogu da silazim u kanal. Da li sam trebala i to da odem da snimim, pa ali nije mi baš blizu. Ajde, neka ga ovaj tu. Neka ga ovaj tu u gepeku. Ali ja ipak to snimim. Bezbožni svet odbacuje čoveka, odbacuje sveta dela. Odbacuje sveta dela. To je ljubav. Ljubav je zakon. Ljubav je zakon. Da, ljubav je zakon. Ljubav ima svoja dela. A to je da mi ne činiš. Da mi ne činiš zlo. Da me ne odbacuješ. Nego da mi se smiluješ. Kako čoveku, kako ljudima, tako životinjama. Dakle, to su ovo sve što se čini. Sve što ovaj svet, ovaj narod čini, koji se zove imenom neprijatelja, a to je, nije ovaj kanal, nije tu, a to je ime neprijatelja,
istine, ime neprijatelja, Boga živoga, ime neprijatelja živoga Gospoda jeste pravoslavlje ili hrišćansko pravoslavlje, katoličko pravoslavlje, hrišćansko pravoslavlje i katoličko hrišćanstvo, to je jedno te isto. Evo, mali, dođi, kućo, dođi, ajde, hoći. A vrckaš sa repom, a? Hoćeš mi doći? Ajde, dođi. Ajde, hoćeš? Stvarno? Ne. Koji kanal? Mali, ajde dođi. Ajde, kuć. Dođi. Ajde, hoćeš? Dođi. Sva ta učenja što su ljudi donosili, prenosili u narod, ljudi kao što su Rastko Nemanjić, kao što su... Odi, vaci. Ajde. Ne znam kako. Ljudi kao što su Ćirilo, Metodije. I drugi antihristi. I drugi bezakonici, to jest antihristi, koji su protiv Hrista, odnosno protiv zakona. Protiv zakona ljubavi, jer ljubav je zakon. Evo, to su dela bezbožna i mnoga još bezbožna dela čini ovaj naraštaj današnji. Odi, mali. Doći. Hoćeš doći? Ajde. Odi, odi. Kako da te usne? Više i ovo je otpad, ovo smeće. To je delo bezbožnika. Oni koji su bez Boga, dakle bez Boga, odnosno bez istine, odnosno bez ljubavi. Viš, ti mrziš ovu šumu, mrziš prirodu, mrziš biljke, životinje, mrziš ljude, mrziš Sina čovečijeg, Sina Božijeg, mrziš sve što je pravedno i sveto. Sve dok se klanjaš slici zveri, slici ili ikoni ili slici zveri, a to je učenje Rastka Nemanjića. I Ćirila i Metodija, to je jedan isti put. To kreće od onog Nikolajta, Nikola onaj što ga među ovim narodom dakle među ovim narodom se on zove, ti ga zoveš otac Nikola ili Nikola Putnik i on je tebi svet, on je za tebe svetac, Sava je za tebe svetac, Metodije, Ćirilo i tako to, petka. To je za tebe oni koji su držali mrtva učenja, mrtva dela, jer nisu držali živa dela, da su držali živa dela,
Sada bi ovaj narod bio živ, a ne bi bio mrtav. Jer mrtvi ne mogu da čine dobro. Dakle, oni koje je pokopalo učenje, pokopalo, pomračilo, uništilo učenje Rastka Nemanjića, Nikole Putnika, Ćirila Metodija i tako dalje, i tako dalje. I to su sve prenosili ovi iz tog carstva pravoslavnog, pa tog carstva katoličkog. Njihova su dela, njihova učenja su prenosili u narodu i narod misli da je Bog ono što nije Bog. Da je sveto ono što nije sveto. Da je pravedno ono što nije pravedno. Dođi, kuća. Hoćeš. Kuća. Pa kako ću? Pa sad ćeš tu sam. Ćeš doći? Čekaj. Nema šanse. Neko mi je potreban, ne mogu sama. Dovešću nekog. Dođi. Nekog da te vede. Evo, mrzitelji. Oni koji mrze. Mrzitelji bacaju tako to. Uništavaju. Životnu okolinu. Tu gde živiš, gde prebivaš, gde deluješ, ti uništavaš, jer zato što tu u stvari nemaš dela živih. U tebi, u tvojoj unutrašnjoj posudi, iznutra u tvom srcu, ne prebivaju dela živih. A živi su Ilija, Jovan, živi su proroci. Jovan, Ilija, Pavle, Petar, Filip. To su učenici Gospoda. Učenici Gospoda Boga. Mali, muski moj mali, ćeš doći? A nemoj da odeš, doći. Uj, kakav si. Ništa, čekaj, pređemo. Ići ću. Moram nekog da dovedem. Okice sjaj. Doći, hoćeš, doći. Hajde. Hodi. A nemoj da odeš. Dođi. Imaš pravo što danas ne veruje ljudima. Ni sin čovečiji, ni sin Božiji ne veruje ljudima, jer zna dobro šta je u svakome. Zna dobro da je danas u svakome pohlepa, duša uništena, srebroljubljem, pohlepom. Materializam, materija,
ono što je telo, ono što je prolazno. To je ono što je u srcu ovoga društva danas. I ne samo društva na teritoriji Srbije, nego i mnogi drugi narodi. Jesu uništeni. Ostali bez savesti, bez morala. Nemaju moralne vrednosti, ne žive po savesti, nego žive po gledanju. A učenici Gospoda, oni žive po savesti. Jer po savesti se živi. Tad si živ, kad imaš savest. Kad imaš odgovornost. Evo, kad si društveno korisna osoba. Šta god, gde god da si ti činiš dobro. Evo, prođeš tu, ima bačen pas ovde, ovo ovde, ono. Juče je jedan bacio 2 mrtva goluba. Sigurno ih ne uhvatilo nešto, neka zaraza, nešto. I golubar, to su golubari, dakle, koji se bave tim golubarstvom. Jedan od njih baci 2 goluba u reku Rasinu i ako vidiš tako nešto da ostaviš, ako si odgovorna osoba, ako imaš savest, što da samo gledaš da to neko baci i da ti pustiš da to ide niz reku. I to rade duhovni mrtvaci, dakle moralne nakaze. Takva dela rade.